Nek na tvoju dušu. Nek na tvoju dušu. Kad si ti htjela pomoći? Kad sam ti rekao da neću pričati s tobom, vamo si opet plakala. Kad si ti htjela? Jeli bre, seljačine, nemoj tako pričati sa mnom, je ti jasno? I sam ti ja ove tvoje bičarke, ti jasno? Ti si bre najveća. Ja ti jasno! Još jedan mi opsuj majko, ništa će se deći. Najveća bičarka, jebe ti mati. Ajde, ajde. Rekao sam ti. Jel da? Da, opsuj sam ti keo. Šta si? Mrtav si za mene, zapamti. Dobro, već si rekao, to je mrtav si. Pomeri tamo krevet. Pomeri ti krevet. Pomeri krevet. Gde da pomeri majmunko? Izvuci. Nemoj da ti izvučem šamarčinu, majmunko. Ajde, izvucim. Ajde. Ajde. E, iskuliraj se, imaš sreću, ajde ti popuštam. Neću, ajde, iskuliraj, ajde. E, ajde, idi pravi kadrove na drugom nakon pali. Ajde. Ti pokažem ja kadrove, idiote, Jan. Odvrat. Evo došlo, obezbeđenje. Za mene si mrtav, jebe mi se, za obezbeđenje i za tebe, znaš. Zna sam mrtav. Prvi sam te odjebao, majmunko, bre, jedna, bre. Neka si, svaka ti čast. A onda beži od mene, svaka ti čast. Svaka ti čast. Idi linijom manjeg otpora, mrš. Seljačina je na raspravu. Idi tamo kod drugarice, brže, brže. Koji si ti klošar, brede? Izbog čega ti praviš problem? Što da pravim problem, toliko si mi kenjala što blen s njima, na glavu si mi se popela. Aj sad, brže tamo. Ja tebi. Ma ne zanima uopšte, pretpostavila sam šta je uzrok, ali ne zanima me uzrok. Ne, uzrok je što mi uzrok... Ništa ne može da opravda... Čuti kad pričam, ja ću ti matiti! Ništa ne može da opravda tvoje ponašanje. Alo? Ništa. Jesi završila jer će ponavljaš ništa, ništa? Završila sam. Ulaziš mi u WC kad sam go, majmo. Završila sam sa tobom. Ulaziš mi u WC kad sam go, jebat ću ti mater. Završila sam sa tobom. Pokupi to se. Mršu pičku mater. Pokupi mi to. Jebite se svi sa njom, zajedno. Jebite se ti. Mato! Stai!